Jo, lipuj, bratě, pomoje klopica. Stoj vám na klopici. Já řekuji, máte nějaký problém. Lukáš, si mám, vnímate. Ne! Nije važno to radio, tjera! Poštovno večer, dobro gledaci, dobrodošli u moj novi video! Danas je za mnom čuda! Ajde, drži vrata, brzo. Oćemo, a? Da. U svakom slučaju, dobrodošli, danas radimo jedno diskutovanje sa bakom i čodom, dugo nismo to uradili. Nervine, moraš da pomeriš kameru malo i da zarotiraš ovako. Pa bukva milimetri su u pitanju ovdje. Ko moj kurec? Hello darkness my old friend. Danas radimo reakciju na Jankovu prvu tuču. Da, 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 vidjeli smo, čuli smo da je zanimljiv video i ono, jesi da vidimo... Jesi video ili... Ne, čuo sam a, i pa da vidimo... A da, kapiraš. Pa vreme je da pogledamo šta je to Janko uradio kad se suočio sa opasnošću po prvi put u svom životu. Da, napali su ga, ja se nadam da je adekvatno reagovao. Sam izvukao u ričel. Jera, ja se nadam da je dobro, da nije povređen. Pa hajde da čujemo. Pozdrav svima ljudi sa vama, ja ću isto... Ajde, možda pusti Čačka priča, ako nije problem. Izvini, evo samo da ja tripujem repera isto nekog, razumeš? Pozdrav svima ljudi sa vama, ja... Možda ga pustiš da priča, molim. A pozdrav svima sa vama, Janko. Ja nisam znao da je to on. Ali dobro je da je rekao, sam je jasno, jer ja sam mislio kad sam ušao njegov kanal, sad ćemo da gledamo baku praseta, ono gdje je baka, ono Janko, dobro je da je rekao. I ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Ljudi, zašto je skinjam kapu, zato što sam šišao, stoji mi kao neki robijaš, tako da ljudi boji krosti kako je bilo, da ne poplašim neke da pobegnu vrati iz klipa. A šta se ljudi malo, danas radim u stoli. Čekaj, Di su mi krenuli klip, batice ispričao su ne, vrate. Završi ovdje, mogu da iseče i da kaže, vidimo se sljedeći klip. Izgleda kad će pobjede iz klipa. Izgledam kao robijaš, ono, nije skuvao mleko na vreme, keva će ga ubijem. Šaj se, Janko, izvini, ljubite, bro. Taj koji ste svi tražili, moja prva tuča. Dobre! Reši! Dobre! A šta se ljudi, neko me napunio, gdje su mi postoji taj koji ste svi tražili, moja prva tuča, ovo ono, gdje su mi isprebijali likovi, šta se nisu isprebijali, a šta se ljudi, neko me napunio, koliko puta rekao šta se, to ćeš ti da staviš taj miđer, kao šta se, neko me napunio, pisu, ali hej, pričava, šta se, a tako mi da ostavimo, neko me napunio, gdje su mi isprebijali likovi, šta se nisu isprebijali, a šta se ljudi, neko me napunio, pisu, ali hej, pričava, šans. A tako ljudi, danas radimo story time, moja prva tuča. Inače ljudi, ja sam ono bio mnogo problematičan kad sam bio mali, samo tarasi, a visine, nema pojma koliko je bilo, 7-8 metra, 4-5 metra, nema pojma ljudi, pao sam, možda sam mi to rekao. 7-8, 4-5 metra, te ona priča brže od ono, Usain Bolta, brate, lik. Evo, lik, ali želeći lik priča, ja mislim ono ne zna što priča, brate. Ni on nije sve, ali i onda znači šalim se. Ali ovdje je content, razumiješ, on se toliko stvari kaže. Tjera, to je toliko kontenta u jednom klipu, zato se ljudi subscribe-u na njegov kanal. Jer to u jednom klipu 6 minuta čuješ stvari koje bi čuo na filmu za 2 sata, bukva. Da, ja sam se isto sabo juče njegov kanal, ja sam gledao, šajs. An sam baki paškući. Šajs. Eto, to još jedna. Pa znači ljudi, kad sam bio mali, bio sam bolestan i zato stane preživljenje. Evo ono ljudi, ne pričam, eto to neke ugratke priče kada sam bio mali. Kom jeziku priča? Aaaa, to je ta, znam tu priču. Ali šalim se, ovo sam slušao, brat. Jera, dobar, to je Rocky 5, brat. Rocky 5, dobra priča. To je njegov sin. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. Učiteljica mi je rekla, nemam pojma nešto, kao vidi zove roditelj, ja sam rekao, ma idi govno, ovo ono, ljudi, to je rekao. Ne, tevra, učiteljici rekao, jedi govna. Pusti frajer. Ne, tevra, znaš da bi ga pustio.
Pustio bih da me iskara u školi, iskreno. Pričam tu, nemoj sada da gledam ovaj klip. Ja ću da pričam ove tuče koje su, ono, ljudi, neću to, glupo je da pričam tu, nemoj sada da gledam ovaj klip. Da, glupo je ako učiteljice gledaj klip, da. Mojne, loša. Ja ću da pričam ove tuče koje su izdešavale kada sam bio, ono, 7-8 razred, kada sam bio... Aj, stavi, ta gdje već bio, ovo je bio skeč, da staviš, ono, 1.25, da ideš brže, da slušamo tako, hoćeš, znaš kako bi bilo dobro. Ovo je, radimo challenge, slušamo Janka duplo brže, nije duplo brže, 25% brže. Ajde, opleči. Neki ovo, ono, a kao sam bio vrlo zaštima fiješ. Čas ljubi. Dobar je. Čas. Prvo priču koja se desila u 7. razredu. Isto, ne razumijem ga i dalje, ali ja se ničemo. Brže se kreće, nije bitno što ga ne razumijem. Idemo dalje. Kao neki mafijaš. Ljudi, znači, trebali smo sa nekim likovima da se tučemo 5 na 5. Niko mafijaš, ono, 5 na 5, razumijete, zakažeš neku grupicu oko 5 na 5 i isprebijete se tu malo ovo, ono. Tako to ide, da? Izbijete se tu malo ovo, ono, jega. A to je bilo, nema pojma, pre koliko godina, to je bilo pre 3 godina. Bilo je to 2014. godine, znači našli smo se u parku, ono 5 na 5, najte ekipicu 5 na 5 i kao duše zovemo koja jaša, tijeli koji su vrati kurčili u gradu, a razumijete, došli su ne 5, nego došli su 15, a mi smo bili su tako 150-200. Sta. 150-200, vrati! A moj, kako je sreća! A mi smo bili su tako 150-200. Kao, aha, smo ih grešili, to je okej, to je fair. Oni se tu kao, kao nešto raspravljaju, ono, i ono, brate, razumete, stojimo mi ovde, oni tamo, i razumete kao došli više kao pičketine, brate, i neće niko, brate, prvi dodati. Ja sam tako mafijaš, moramo skinemo ovo. Neće niko, brate, stavljaju, ja rekao, brate. Sad izgleda normalno, sad te manje se plašim, lakše mi je. Lakše, sad smo gući, sad da, onako, da. Mogu da mu verujem. Da, nemo se kada će mi kraje bicikl dole da, iz zgrade. Sad iskučit ću se tu, pa jako udarit ću, prvi ću početi nekog da isprebijem i ljudi, ja polazim na lika, ovako, trčim nakon lika, vrate, on lik samo ovako. Bam, s nogu, i ja na lika. Bam s nogu, a mu stavi, znaš kako je to, i pokaža čarapu, brate, bam s nogu. Dobro, ima čiste čarape, ako ništa više te, bra. Lik je ubio čoveka, sigurno, čitao sam novina, 2014. je bilo, brate. Da. Dečku u Vranju poginu, ubio ga Janko. Da, uzrok smrti, bam s nogu. Nena, ovo košta više tvoje porodice, pazi šta radiš. Pazi šta radiš, čuda! Hoćemo da prodamo cicu i micu. To su mu mačke. Ja gledam, brate, neko šta se dešava, brate, koji je kurat lik, obavno se tamo. Ljudi, ja rekao, ajde šta ću da radim. Ja ustajem, brate, ovako, lik je prolazi pesnicu, razumete, i oni tu drugari lete, rekao, dođi, mamu, tijela, pa sam zapišno je tijela. Samo bam, 10 kilova napravim, razumete, neki jedan penč, pa šta ću da radim, brate, uzem pušku. Ponesam sam bazuku, bio samo bazuku, zavim, vijeo, pas bazuku, raznesem ljudi, ubijem i moje, koji se boli za me. Ali on, ne znam što pričam, brate! Čekaj, moramo sad na 0.25 da čujemo ovo ispod četka, ili ne, na 0.5, sad će bude normalna brzina. Ne, brega, pustimo te ro, liki hajpujem, te ro, ja se hajpujem, brate. Znači, on je uzao u bazuku i ubio i svoje? Uzeo pišku, da. I napravio rampage. Da, brate, one shoto i svoje, protivnički. Hoćemo da čujemo opet. Da, molim. Bam, 10 kilova napravim, razumete, neki jedan pinč. Pa šta kilo žarajem, brate, uzmem pušku. Ponesam bazuku, ubijem samo bazuku, zvanim. Vino, pa s bazuku, raznesem ljudi. Ubijem i moje. Ja, dobar zove. Ne mora, Janko, Forešak Janko ne mora da edituje. On pravi za ovaj efekt, a vino. Nema efekta sa... Kao neki BMW uzmem pajač u palju, fuuu, vatro. To kad sam vidio, nije mi sve jedno bilo. Ni mene, brate. Razumete, hajpova novo, ono, razumete, ovdje nos mi puka, brate, lije, ja sam malo nikako, bam, leva, desna, malo krošu, ono, da ponudiš. I ljudi, šta se dešao, čovje, 10, ja ovo, brate, samo ključem, bam. I ljudi, šta je bilo tu, eto, to je bila moja prva tuča, lik me nokautirao, i posta, aj neću sada da lažem, samo lik me nokao udario sa novo, na, polili sam mi pitski, lik me nokautirao. Da. I posta, aj neću sada da lažem, samo lik me nokao udario sa novo, na, polili sam mi pitski, etino, raspalo. Pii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 
ovo je sve u stvari bio intro, kapiraš, on ispričao sve, ali on bio intro, brate, i sad te kreće, a sad kreće prava priča. Ja to, brate, proglasim ovako, Milinković se prokuriša.
To je bilo posle godinu dana, liko se prekuče, brate, grupa novo, ona, pa ko će se to nešto, razumete? Ne, razumem. Ali četiri su, razumeš, nemamo da dijem. I oni kaže, aj, vrati se. Ja joj gledam, brate. Ja rekao, aj ponovi. On kaže, vrati se. Čekaj, znači, vrati se. Sigur mu rekao, aj ponovi. Ja joj gledam, brate. Ja rekao, aj ponovi. On kaže, vrati se. Dera, ja izvinjavam, ne bih smeo da ponovim. Kad bi mi Janko rekao aj ponovi, ja bih bio u fazonu. Žalio sam se, samo piči, mato. Samo gaz, vozi. I diskaraj tu kurvu što je vodiš, brate. Lagan si, brate, šmeke. A prosim mi klip. Janko zove Janko, kurve. Janko zove kurve, zove svoju ribu, znaš. O ne, ovo ne, što, brate. I seci iz nabadaće, te si čuo ponovim, reći će aj ponovim. Čaj, zove me, zove me, zove me. Li kaže, aj vrati se. Ja rekao, kurve. Sad, novi klip, kurve zovu Janka. Šta se nisi javio, brate, još koji kontakt? Brate, da li već, i onda zoveš? On kaže ne, kažem dok. Likovi su, brate, bili 2000. godine, godinu dana sad je u mene. I likovi, brate, ovo je klupica, stoje ovako na klupici. Ja rekao, imate neki problem. Li kaže, imate. Uuuu! Ne! Nije valjda to radio, Tera! Ono li skuca stolicu, Tera ubio čoveka! Ubio, ako je udario kao u stolicu... Tera, ako je udario kao u stolicu, on je van shotovao čoveka, sigurno. Stolica u kurcu, te bravo, ne znam šta ćeš... Tera, moramo da vidimo, čeček. Pa, flupici, pa, lik je gotovo. Tera, ako imate neki problem, lik kaže imam, imate? Imate? A ga je šotovo, alo. Te, bro, vidi. Vidi, bro. Ape shit, bro. Odiše all in, bro. Ej, majmun, bro. A spremljen je da se nabada. Gorila klasiča. Inače, mi nemamo ništa protiv Janka, zove mnogo Special League, bro. Ne, ne. Janko je naš mali brat. Ja sam mu subscribe-o. Šajn se. Šajn se. Imate problem, oni pičke, oni ovako stali, nemamo, šalimo se, brate, znamo kao ovo. I oni su šale! Svi, se šaje. Više nemoj problem. Ne, nabugo i oni kao, šajn se. Imate problem, kao, aj ponovi, šajn se. Brate nije čuo, ali su rekao sigurno šajn se, brate, ali nije čuo jako. Ko zna šta ispričao? Mogu da ga rekao da je iskaro kevu, ja ne bi znao, brate. Mama, drži se, brate. Razeri, treba sad na punju pičku do nas svi. I on, brate, mi kaže, da niko mi nije zvao Janko, brate, svi su me znali ono, ceki ovo, ono, Stefan, ovo, ono. Ko, brate, šalimo se, znamo ti burazira, ovo, ono. Šajn se, Tera, svi se šaje. Svi se šaje. Šajiđije. Šajiđije. Jedan lik, brate, ustaje ovako. U klupicu sjedi ovako i on sve te, brate, i ovaj neko kao neki mudrin. Ustaje, brate, ovako. I ovako neko me cima, razumete? Ja samo stavim u gad ovako da mu odbijem pesnicu. Ovako, bam, tu se nešto kao ja i cimam. Pa samo leva, čao, dobro. Ooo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 
Šaj se! Šaj se, brate! Šaj se li! Šaj se samo, brate! Ne, bra, glej, brate! Slušte, brate, ovako... Cimno ga je! Ovako, ne, cimno, a, mora, ne, mora da ga reši! Ja samo stavim u gaz, ovako mu da mu odbije pesnicu, ovako, bam, tu se neko... Ha, to je njegov, brate, fazo! Ti je zajebano, ovako te u ovo udari! Ajde! Aj, jo! Nokat! Nokat! Dobro sam, šaj se! Šaj se! Ja cimam, pa samo levač, ovako! Tu levam ruku! Znači ko je bio Bruce Lee, da je closer u jedan! Znači ko je bio Bruce Lee, da je closer u jedan! A to je on! To je on, da znači! Pa nemo zabranili filmove, bre! Pa izvini, Janko! Jeste Janko Bruce Lee, sam je distrije. Ne znam, stvarno, bro. Znači, na početku klipa je rekao, zdravo ljudi, ovde Janko, ali u stvari nisi bio Bruce Lee. Da, da. A, isto, isto, isto. Znači, brate, pišta. Samo ga izvadim, bio CZ, znaš. Cizi. Zoveš? Bio cijel, ja sam ako bamba. Crna, znaš? Ja sam ovo zapišu čaj, sad tako je. Ja sam, brate. Ludi Janko, mi smo ga robati. Ne, tero, liče da si ispucao u kolena, nemoj ga sprdaš još. Tam kroz ovog park, liko mi kažu, sami, prokušaj mi se tu nešto, ja ovo nemoj nešto da ja muda. Ja, brate, sorry, se imam muda, razumeš? Ja ništa ne razumem, brate. Niko mi susire, brate, ovo kao naravim. I onda li, brate, stane ovako u cilje me. I on kao, šale se, brate, nemoj mu da dodati. Mnogo šaljiva ekipa, brate. Što je ovako, kako me cilje, s pesnicu, ja ovako, razumete, samo da modem pesnicu i samo levač, ovako, bum.
I brate, pičketine, tu ne sme ništa da rade, brate. Ne, bukvalno, malo reče mi se ovaj klip svi dobro. Kako car, brate, ovo je dojak klip, brate, znači, lajkuj mi sabo i šajte. Da, iskreno, ovo je quality content, definitivno, hvala Janko što si nam pružio ovaj story time, definitivno. Podelio si sa nama veoma dirljivu priču. Težak period života, sigurno. Da, sviđa mi se kako je odreagovao adekvatno ovde i pokazao da je junak u svoj priči. Šajim se. Šajim se. Na svakom slučaju, vi lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na Čodin kanal, si ne morate iskreno, ali subscribeujte na Voj da postavite članu ka najjače institucije na Balkanu, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!